No Way Back iz Kruševca. Jel, kad ste bili posljednji put u Nišu? Prošle godine, ja mislim, ili pretprošle godine, da. Imali smo baš u Black Stage-u, ali je bio u bivšem Black Stage-u, da, smo imali koncert. Bilo je okej, izuzev mermera sve. Kako ste se proveli tamo? Pa bilo je generalno okej, samo je zvuk bio slabiji zbog mermera. Kažem, opet, ovo je mnogo bolje nego što je bilo tamo, ali dobro, okej. Bila je super publika, to je ne bilo. Evo, očekujete isto tako nešto večeras od Niške publike. Da, da. E sad, reci mi, ti si jedan od osnivača benda, jel? Ne, ja sam se pridružio 2003. Band je generalno aktivan od 99. godine, samo što se ti ljudi koji su tad svirali su se malo te ne razišli, ostao je samo gitarista, ali drugi put kad smo kretali, to je bilo od 2003. godine negde. Tad su krenula dva vokala, a od pre dve godine sam samo ja, kao jedan jedini vokal. A iz svog razloga ste čekali toliko godina da izdate prvi EP? 2007. godine? Pa gledaj, dosta članova se, da, pa pojem tome, dosta članova se promenilo i svako ima neku ideju, mi u suštini imamo dosta pesama, samo što opet kažem, dalje je u pitanju lenjost, ili neke druge stvari, ali u svakom slučaju izdali smo taj EP kad smo imali još uvijek dva vokala. Sad smo krenuli nešto novo, tako da vidjet ćemo kako će da bude. Kakva je situacija u Kruševcu? Sad je sve bolje i bolje. Bila je otužna, ali sve bolje i bolje, ima više mlađih koji žele da sviraju. Imaju, da kažem, ajde, dve lokacije na koje mogu i da sviraju i da snimaju. Tako da sve je bolje, za sad. Šta očekujete od večerašnje svirke? Pa, bit će rokanje. Biće, da, definitivno. Ovo je dobra ekipa, tako da bit će dobro. Bit će dobro. To je to. Uči štompus. Da. Što je ponudiš? On je fucking gangster, brate. Reci mi, šta si ti u bendu? Ja sam u bendu drummer, brate. Što lupa kante, brate. Bumnjar. Izgleda su svi bumnjari malo butkati, a? Malo više. Reci mi kako se slažete vi u bendu? Okej, mislim da je ova postava sad ono najidealnije što može da bude, brate, u ovom bendu i mislim da ništa ne bih menio više tiče postave benda. A koliko često imate probe? Pa, u zadnje vreme malo više, ali kad je u pitanju neki koncert, onda se baš žešće aktiviramo što se tiče proba i aktivizmu, baš dosta kad je koncert neki pitanje. A koji su najčešći problemi sa kojima se vi kao sastav susrećete? Jel se svađate često? Svađaju, to su neke najnormalnije svađe u bendima koje ja mislim da svaki bend ima u sebi. U suštini to i nisu nešto mnogo bitni problemi da bi mi nešto počeli sa radom i ne znam ja šta. To je sve normalno. To su neki minijaturni problemi. Ne slažemo se oko nekih deonica, malo ispravke, ali to se na kraju sve koriguje kako treba. Dobro, obzirom da pušiš štompus, verovatno se dobro finansirate. Ne, to vam postoje. Kao bend. To vam postoje. Ili je to samo luksus? Ne, ovo je sad onako stilce nekih okolnosti, basista se otvorio malo, što se toga tiče, to je to. Dobro, hvala ti puno. Hvala.